premazano, izvinjavam se, oslikano, oslikano belom bojom. Ali, ako gledate pod određenim uglom, vi možete da primetite ovako kao neke poprečne bele pruge. 50.000 za ovo sranje. Marko, ti ja jesu prijatelji, ja tebe poštujem, ali ti se ne razumeš umetnost, to je u redu, samo nije mi jasno kakva je ta tvoja struktura ličnosti, kad ti za nešto što ne razumeš možeš da kažeš da je sranje. Kako? Možeš da kažeš da ovo je sranje. Ne mogu da verujem da su ti uzeli 50.000 za ovo, ovo što... Ovo, pa sranje, neko sranje, reći slobodno, sranje. Dobro, nema veze, sranje, šta ne razumem, u redu, smešno ti tu sad dao tolike pare. Pa smej se, ajde, smej se. Pa čudno ti što sam dao 50.000, pa čudno ti. Ivan. Ja sam radio u jednoj firmi koja se... Kako se... Da nasijem. Ženim se. Prvi put. Ja sam prvi put. Moja devojka, ta... Evo je, nije devojka. Ta sa kojom se ženim, Katarina, njoj je... Njoj nije to. Ona je... Katarina se prvo zabavljala sa mojim prijateljem Markom. I onda je onda se Mark počeo da se zabavlja sa njegovom sadašnjom ženom Paulinom i oni su se rastali, ne znam zašto, verovatno zato će... Ne, gotovo je, gotovo je. Ani, čekaj, Sve gotovo sam, pa evo, sa Katarinom. Sa Katarinom. Pa našom Katarinom. Svadba je u četvrtak, gotovo. Svadba? Gotovo. Čekaj, a gde ćete da živite? E, to, ne možemo da živimo kod mene, moj stan je mali. Katarina neće da živi kod nje u stanu. I odlučili smo da živimo kod... Ranči, ne, molim te. Šta misliš, koliko je Serž dao para za nje? A? Šta misliš? Andrijosova. A, čuo si za Andrijosa? Nisam. Pa logično je da nisam čuo, znači, potpuno je logično. Pa nije logično. Ali logično je da nije. Nije logično. Ne, a čekaj. Dobro, nije logično što ne vjerujem. Ne, znaš što me zanima, znači, ovako, koliko bi ti, ti kao ti, koliko bi ti, recimo, dao za jednu belu sliku sa nekoliko poprečnih štrafata ovako preko. Kako bi ti recimo da pravi? Brzo mnogo da lupi. Kao si... Pušću. Vlas. Što da? Ama, vam će lupi. Lupi, lupi. 320. Ne, lupi, baš lupi. 617. Ajde, nemoj da lupaš, mi se molim. Lupi, Ivanče, bro, ovo više. 1150. 50.000. A? Tako vredno savladavao u međuvremenu, dok su te muvali da kupiš ovo belo sranje. Pa nije u tome problem. Ne, baš u tome. Nije u tome. U tome? Ne, hoće da ti kažem u čemu. U meni je problem. Tebi? Da, ima li u meni, a znaš zašto? Znaš zašto? Pa jeste, pa znaš zašto? Pa zato što ja pokušavam da objasnim tebi. Jedno van serijsko, najme i telo. Tebi, kome kao vrhunac umetnosti, na zidu visi
onaj čovjek koji je onda bio u pravu, prolazi tom istom livadom, vidi onu gomilu kamenja. Da, ova gomila kamenja liči na radnju. I liči na radnju. A ova gomila kamenja, koja nije ličila ni na šta, pa ona liči na telefon. Stvarno, čovjek se setio i izvisio telefon. I stvarno ona gomila kamenja liči na telefon. Pozori klinicu. Dete, da provjeri. Sine, na šta ti liči ova gomila kamenja? Dete, odjednom, odmah kaže, na telefon. Stvarno, dete je u pravu. A na šta ti liči ona gomila kamenja? Ne liči mi ni na šta. Pa zar ti ne liči na razboj? A šta je to razboj? Dete, vidjeti.